Slađalaz i Ćuro Stanić su ušli u sukob jer je Uroš poželeo da pređe u njen krevet tokom Slađenog boravka u odabranima. Izađi iz kreveta, rekla Slađena, pravila pravi haos. Danka mi je dala krevet, rekao je Uroš. Ovo nisu vaši kreveti. Neću da mi tako leže u krevetu i gotovo, rekla je Slađa, izbacila Stanića iz kreveta koji je pokupio svoje stvari.